I sve bi ovo bilo super da je... Imam korpicu. Samo prvo šaltanje iz prve u drugu. Kolega Uroš rekao, svećica. Količina zadovoljstva i količina novca koju sam dao za ovaj tomus, nisam imao. Stara Pazova, Zemun, Beograd. Da, i kao što ja volim da kažem, evo mene opet blago, meni opet ja. Ja reći nemam za prebio. E, zdravo druže, Jovan je ovde pored telefona, čuli smo se juče za Tomosa. Ovo bi bio mali tejzer za novi video. Samo će biti dobra stvar što opet ide kod 30. januar, 12 sati, krenuli smo za, to je do Buske, samo posle ja idem za Inđiju, jer danas kupujem Tomosa. Našao sam ga u Inđiji, sinoć sam se čuo sa likom, koliko sam mogao da ga pitam i da saznam. U prvoj boji, drugi je vlasnik, registrovan, što je jako bitno, ima sve papire, to mi je bila najbitnija stavka. I ništa, idem da vidim motor i to je to. Krećemo sa celom pričom. I prije nego što počne priča, proverite dva puta da li ste subscribe-ovani na ovaj kanal, komentarišete i lajkite ovaj video. I naravno, zapratite brata na Instagramu. Ja ga nisam ni zapratio, moram da ga zapratio. I sve bi ovo bilo super da je bus došao na vreme. Blurujem, tebe blurujem, ali moram da snimim posle. Pazi, krenuo sam u 1, sad je 4.15 i stigao napokon, to je ta lepotica o čemu sam pričao. Mislim, generalno izgledao kao da hoću da kupim off-road, ali ne, želeo sam Tomosa zbog toga što mi treba jedan za posao, nisam mogao više Todoru da cimam onaj skuter. Dok Bane bude radio na felni za CX-a, bolje ja da kupim drugi motor dok ga čekam, jer toliko je brz. Bane, ovo je prozivka za tebe. E, čekaj. Znaš ti koliko ja nisam, ja sam kao klinac to nešto... Jesam, hladan, čekaj. Sam slobodan. Nemoj obrte da ga ganješ. Evo, hulu, imam korpicu. Ne, treba mi korpicu. Gledaj jednu stvar, ja znam da nije ispravno što idem bez kacige, ali tu smo, naši, u selu. Čekaj, sad, nisam ti rekao ovo samo, mislim, da ne posumnjaš nešto, to je automatski menjač, mislim, znam dobro da voziš motore, dobro, ali možda si primetio, prvi put dok motor, samo prvo šaltanje iz prve u drugu, dobro, mu treba duže da prebaci, duže, posle video si, sad 100 posle puta na 5 metara nema šta, dok ne razbije ulje, ono, da se malo razredi ulje, sad probaj 100 puta tu kreni, stani, znači na 5 metara prebaci, progledaj slobodno luftove, točkova, ma nema šta. Guma nije prešla, to sam stavio pre 10 dana novu. Sva 4 ležaja u točkovima su novi. Znači sve što vidiš, to je. Super, super. A dole pušteno, nazad rezerva. Ovde ti je sao, vidiš ovo. Dobro. I kad daš gas, slušaj sad. Aha, on vrati. I to ti je samo kad je motor ladan, znači daš saug, upališ, čim upališ daš brzo gas, ono ko što sam ja dao da on vrati saug. I to je to. I to je to.
Znači, gledaš, ovo visi. Kao pravi moped. Meni je ovo najbitnije. U cijelo priči, kad smo pričali preko telefona, ja sam ti rekao da imaš ti za 250, imaš i za 180 i 200 i u sličnom stanju isto fabrika, ali papiri... Juriš. Brate, znaš, imam juriš vlasnika, nemam ja ni živaca ni vremena za to. Odlično, sviđa mi se, cool. A35, A3, Tomos Appen 4, Tomos Alpino, Kolibri, znači komplet Tomosov program iz Slovenije što je pravio, to sve ima, ja vidiš, na primjer, sve sklopovi, sve struje, sve. Znači, cool. Ako ti bude trebalo materijala... Ako mi bude trebalo, ja znam koga sad da zovem. Tako je. Šta god sad znam zanima, šta god mi treba oko Tomosa, znam koga da zovem. Tako je. Inđija! Definitivno treba malo manje da pričam, jer me hvata brak. Jo, imam 50-60 km, računao sam ako vozim prosječnom brzinom 50-40 da stižem za 2 sata. Znači oko 8-20 km ja sam u BG-u. Kao dan da je. Još jednom. Svako dobro. Uvijek ove nogarice podigneš svako. Super. Neću. Rečno. Hvala ti, pa se čujemo. Čim bio, svako dobro. Ćao. Plan je ovakav, trenutno sam u Inđiji, krećem starim putem, novosadskim, Stara Pazova, Zemun, Beograd. I najvjerojatnije pravit ću dve, 100%, dve, minimum dve pauze. Ali za sad je jako zabavno. Smešno, ali zabavno. Nema šta, ne, to je jednostavno, ljudi, to je Tomos, jednostavno nema šta da crkne. Može da me samo kupi neki mix sa platerom. Idemo, pun gas. Dok smo mladi, pošto u Staroj Pazovi pravim prvu pauzu, gdje sam hidio Binji i vidio sam da tamo negdje ima pljeka. Tako da ovo je prva pauza za klopu. Koliko sam vozio? Boga, dosta. Evo ovako, pauza je gotova. Mogu da krenem dalje na put. Ali GoPro mi je riknuo, tako da moram da snimam telefon. Kako pali kao mine. Sam na putu prošao sam Novu Pazu, tako da mislim da sam negdje pola puta, možda i više od pola. Au, katastrofa je zima. Najvjerojatnije to je razlog zbog čega je GoPro kamera crkla. Ništa, čekam prvu pumpu.
da sednem na kapicu i da punim GoPro. To je to. Ali Tomus i dalje ide. Jao, samo mi je mnogo krivo što je mrak i što nisam stigao u toku dana da se vratim. E, okej, okay. I sad mogu da se vratim na celu priču. Pravio sam malu pauzu od nekih 10 minuta dok sam skopčao i sada otprilike imam 70%. U spiču goriva nisam ni gledao, ali šta Tomus traši. Kakav je džir sa Tomusom. 28. Celih sat i po vremena putujem iz Inđije. Evo me sad trenutno u Bataji. I polako da krenem. Ej, čao! Da, kamera radi, najvjerovatnije se ugasila zbog hladnog vremena. Ima 3 stepene, otprilike. Hladno vremena. Za sad mi je jako cool. Nemam nikog problema, samo gledam. Kao biciklici, kao Honika. 2,5 litara potrošnje, lagana vožnje, to je to. Dam pun gas, čekam dok baci u drugu i onda kad sam u drugoj brzini, dajem 2/3 gasa. I tako mogu do mora. Vratim malo ruku na 2/3 gasa i slagan. Sad mogu da kažem da danas bus nije kasnije u Indiji bih bio negdje oko 2, tako bi sve okužio. Ćao! What the fuck? Nisam kriv, veruj mi. Pazio sam na ograničenje. Mislim, definitivno to je to. Koliko ima 8 i 10, posle 2 sata iz Inđije. Evo me. Evo me na Dorćolu i mogu da kažem samo par reći, to je utisak moje ove vožnje. Fenomenalno, kao što sam rekao, za malu količinu novca, velika zabava. Stvarno, motor je, mislim, motor je stvarno simpa i velika je fora, ali razloge zašto sam ga kupio, koliko sam platio i sve te detalje pričat ću u nekoj narodnoj priči. Za sad je to to. Idem da... Idem da pijem kafu i da se grejem.
Ja nemam reći. Ti si hit. Ha? Ti si hit. Ja reći nemam, zapremljamo se. E, ti si ti da smo u prostoru shopping. E, tako. Ideš kvartu, ideš na pijacu u Kalinić. To sam ja kupio sebi za shopping. To je tvoj shopping. To je tvoj shopping. Mesim, doželjava se svakako. Kako je rekao Mirko, to je čovjek koji bez para... Pare nisu. Motor je da je, nema ključ, ovdje se gas. Klasičan bombo. Gas. Yeah.